napri, sine. Hajde zbaci ono smeće. Neću. Sad. Šta si to rekao? Ponovi. Mislim, ponovi. Ponovi šta si rekao. Neću, jel? Neću. Mislim, nećeš. Ne mogu sad. Sram misli da te bude. Ja te rodila, ja te na ovaj svijet donijela. Ona meni govori neću. Hajde, evo odo. Ne moraš šta ti na Amire, sjedi. Nećeš, rekao si da nećeš. Izletilo, nisam tako mislio. Kad sam ja vama rekla da nešto neću, sve šta god je trebalo, ja sam odmah od svojih usta odvajala za vas. Gojila vas na salamet, vas izvela. Da bi ona meni rekla neću, neću, jel neću? Materi svojoj reć neću. Materi koja te rodila. Ne moraš. Ja te tako nisam odgojila. Ne znam od koga si to čuo. Ja svojoj materi da sam rekla neću. Ne bi si namre bilo ni mene, a ni vas ovde. Otiću evo. Neću sad, nećeš i da hoćeš. A mote, koga si to naučio? Aj razmi, baci ovo smeće. Ma neću, vala sad. Eto od koga je naučio. Evo vrate, neću ni ja, nek suhne onda. Eto, cijela kuća i neki mahala vala smrdi. Ustaj! Nacionalno smeće!